Reci ovom Barbie, jesi uzbuđena? Da, jesam. To bi još trebala. Bog. Vježbale smo mjesec dana, otprilike. Imat ćemo koreografiju u hodu i pasu u Manježu. Jako. I naši konji će biti jednorozi, a mi ćemo biti vile na njima. Mi ćemo biti vile u službi čarobnice Mojre. Naprosto očarana sam. Dobro je jahala, ona nije zadovoljna, ne znam zašto, ali ja jesam. Rođendan. Čekaj, ja sam ti tortu. Ostavila sam je u kalu koji nisam bila sigurna da li će preživjeti transport. Wow!